Ja sećam, ovo ste jednom čistili. Da, ne, ovde, da, to treba da se očisti i evo to se upravo i radi, a, ali nije samo to očišćenje, dakle, poenta svih ovih radova i cijela priča je da je ovde po projektu predviđena jedna staza, dakle, da se sve to zatvori. Kružni tok. Tako, i ostao je taj deo. Eto, malo nešto zbog korone i šta je ono sve bilo, nismo imali vremena, evo, dakle, došao je taj trenutak da krenemo sa tom stazom. Da li to znači da spremate teren za novu stazu? Spremate teren za novu stazu? Da, da, upravo tako. To će biti tesna staza od nekih metar, pošto dole baš imamo jedan tesnac kod česme, ali eto, da bude moguće to kružno kretanje, to ćemo uraditi.